6773300 da čujemo šta vi mislite o Marku Sanji i ostalim aktuelnostima koje su obeležile Zadrugu 6. Halo? Halo? Da, izvolite, ko je sa nama? Slađa. Slađa, izvolite, poznat mi je glas vaš. Ja bi nešto dodala u vezi Marka i Slađe. Marka i Slađe? Da. Može, izvolite, slušamo vas. Jer ja slušam celo vreme, gledam ovu emisiju i puno njih kritikuje ili jednoga ili drugog. Ali to nije fair. Jer za svaku svađu, za sve je uvek dvoje. Bilo i ostaje. Me razumete što hoću da kažem. To niko nikad ne počinje neka svađa dok jedno drugo ne provocira. I to je tako bilo. Ona njega provocira, on poludi i stane svađe i bacanje i tako dalje. Dobro. Naravno, slažem se. I to bi bilo to. A da li mislite da... Ko je bio inicijator od njih dvoje? Koga ste više podržali u tom odnosu? Pa ja sam za Sanju bila, ali kad sam videla da ona njega provocira toliko, onda sam bila na njegovu stranu. Mada sam ženska žena, uvek sa ženom drži, slabija strana sa slabijom. Ali nije lepo ni ona da tako provocira njega. Nije. Dobro. Ko vam je bio favorit u Zadruzi, gospođo? Molim? Ko vam je bio favorit? Pa njih dvoje sam izabrala. Aha. O, hvala. Ste glasali? Molim? Jeste glasali? Pa nisam mogla da dostignem da glasam. Dragi bi bolje glasala. Dobro. Ali vidi se da se lepo nasmete, to mi je drago. Naravno, kako ne. A i njih dvoje se smeju. Podržavam ih i dalje i na njihovoj sam strani volim jer ja imam decu i oni su sigurno vršnjaci mojih unuka. To znam dobro. Šta mislite o aktuelnoj trojici koja je obeležila Zadrugu, tačnije više nije toliko aktuelna, jer se je već pre nekog vremena i ta trojka i rastavila kako su Zvezdan i Anđela diskvalifikovani. Na čijoj ste tu strani bili i za koga ste pokazali najviše razumevanje? Za Sanju. Pričamo o Anđela, Zvezdanim, a Ana? Anđela i Zvezdanim, ne, to ne. Niste... To je bilo toliko idim i dođim i to je kod njih sve idim i dođim i levo, desno. Dobro, Aleksandra Filip Car, Aleksandra pobednica Zadruge 6. Čime mislite da je... Aleksandra i Filip, osvojila gledalce? Ja ne bi podržala Filipa ni u kom slučaju šta je on sve radio. On je išao od devojke do devojke. To nije ni to lepo od njega. Ja ne znam kako mu samo to prezime Car. Dobro, lepo prezime svakako. Pa lepo prezime, ali narav loš. Narav loša. Pa da. Dobro. Ili želite možda neko konkretno pitanje da postavite Sanji ili Marko? Ja pročeskali smo i drugi odnosi. Ja njima želim samo sve najbolje u životu. Hvala vam mnogo. Hvala puno, gospođo. I lep pozdrav za vas sve. Takođe. Hvala vam najlepše, gospođo. Ostanite uz nas do kraja i javite se neke druge večeri 0677300300. Da li imamo još nekog gledaoca na vezi? Gospođa je uputila komplimente. Rekla da je navijala za Sanju i za Marka. Prokomentarisala malo i druge odnose, a da čujemo šta vi mislite. Dobro, pukla je veza. Marko, Sanja, kako i dosta se ljudi javilo i da vas podrži, kakve su komentari na ulici kada se šetate? Da li vam neko dobaci? Šta vam kažu ljudi? Na kakve reakcije nailazite svakodnevno? Pa, što se tiče, ajde, kada uživo nas ljudi sretnu, drago mi je što nas doživljaju onako kao par. Nikad se ne obraćaju... Isključivo samo Sanji ili isključivo samo meni. Naprimjer, tako pitaju nas da li ste se odmorili, kako vam je tamo bilo ili tako nešto. Isključivo nas doživljavaju kao par, uopšte nas ne doživljavaju kao jedinke. I to je nešto što se meni baš onako napolju svidelo. A što se tiče ovakvog komentara na koje smo nailazili na društvenim mrežama i to su uglavnom sve bile, iskreno ti kažem, Ivana, hvale. Znači, nismo nailazili na neke sad kritike pretrane, na neko to...
naš loše neko naše ponašanje tamo, da su ljudi nešto opterećeni previše time. Više smo nekako dobijali da smo jako lep par, da nas razumeju to neko naše ponašanje, te neke naše uvrede, da razumeju taj zatvoren prostor i sve to. Tako da sam ja iskreno ti kažem oduševljen komentarima napolju i video sam da imamo baš, baš veliku podršku i zbog toga mi je jako drago i zahvalio bih se svima što su glasali još jednom i što su me doveli do tog 10. mesta. Naravno, visok plasman. Tako je. Hvala, 0677 300 300 da čujemo. Mislim da imamo sada neko.